Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo, sretni naspijan pas pred sam skok. Za sad nasmijeni. Ja mislim, dalje ćemo vidjeti. Da mislim da će biti još bolje. A, mogu da se kladim. Odlično. Idemo. Šta vi mislite? Šta očekujete? Strah. Pozdravimo nekog. Nikoli. Pozdravi mamu. Ko ne zna da skače, da. Kad se vrana. Roditelji, vjerovatno. A. Kad se vrana. Mama. Ćao, mama, evo ona je došla malo mama, da, da šeta malo po livadi, jel? Lara je za sve kriva. Lara je, Lara je kriva. Laro. Idemo prema avionu, pa se vidimo na poletu. Ja bar znam dobro. Ćao. Odlično. I, utisak? Prva liga. Prva jesi liga. Jesi probao našto bolje, luđe? Nisam. A, i ne vjerujem da ćeš moći. Jedan na većoj visini. Da, da, pa to sam htjela reći. Do godine na većoj visini. Čekamo te. Pa top. Ma top shit, jel? Ja. Baš probao sam. Ali ovo je... Hvala puno.